Ćao svima! Danas ćemo da čistimo sudoperu na jedan neobičan, ali efikasan način. Na kameri izgleda mnogo čistije nego što jeste. Ali kao što vidite, ovde ima prilično tragova kamenca koji se ne skida tako lako. Ja nažalost ne mogu da vam prenesem u potpunosti koliko je ona prljava. Ima poprilično kamenca. Ovo je inače sudopera u mom studiju. Osim što je veoma efikasno, ovo sredstvo se pravi na licu mesta i napravite ga onoliko koliko vam je potrebno. Biće vam potrebna jedna činica, kasnije će vam trebati jedan sunđer, prijanjajuća folija ili najlon kesa i limuntus, odnosno limunska kiselina. Limuntus možete kupiti u bilo kojoj prehrambenoj prodavni. Pored sirćeta, limunska kiselina, odnosno limuntus, mi je omiljeno sredstvo za čišćenje i naravno pored sode bikarbone. Sipat ćemo ovako, otprilike sipam. Ću sipati malo vode. Evo kao ovako. Dodat ću još malo kako bih dobila pastu. Evo vidite ovako, da bude gušće. I sada će nam trebati sunđer. Možete i ovom mekom stranom, evo ovako, da uzmete i jednostavno da premažete ovako. A još bolje ako uzmete ovu tvrđu, oštriju stranu, pa i malo pretrljate. Ovo ću da sklonim. Sada na red dolazi prijanjajuća folija koju ćemo da stavimo ovako, podići ću česmu da nam ne smeta, preko. Znači ovako ćemo jednostavno da ulepimo. Može da bude neki najlon. Zašto odlažem prijanjajućom folijom, odnosno najlonom? Zato što želim da, zato što će se u suprotnom ovo brzo osušiti i neće toliko da deluje. A kada uradimo ovako, onda će ovo da ostane mokro duže vreme i duže vreme jače će da prodre i da otkloni kamenac i sve ostalo kao i mrlje. U zavisnosti od toga koliko je prljava vaša sudopera, odnosno koliko ima kamenca, od toga zavisi koliko ćete ostaviti. Ono što bi bilo super jeste da ovo uradite, stavite uveče kada se ne koristi i ujutru vas čeka čista sudopera. Ako ne, ostavite barem nekih sat vremena, pa vidjet ćete već neki rezultat. Bilo bi dobro da što duže stoji, ja sam nešto kratko ovo držala, možda nekih 40 minuta. Sada ću samo jednostavno da otklonim ovaj najlon. Ću opet evo ovako da malo pretrljam, čisto zato što nisam baš ostavila dugo, ali nema potrebe. A zatim ću da isparem sve ovo. Obrisat ću zatim krpom, čistom i suvom. Pa, dragi moji, ovo je u mnogo boljem stanju je sudopera sada. Na papirni ubrus ili krpu ću sipati malo maslinovog ulja, može i bebi ulje, može i kokosovo. I samo ovako prebrisati ovu unutrašnjost i na taj način će ona biti lepo glatka. Osim što će sudopera dobiti lepši sjaj, ona će biti iznutra premazana ovim uljem, a svi znamo da preko ulja neće tako lako da se hvata kamenac, tako da ću da uštedim sebi vreme i produžim period do sledećeg čišćenja. Sada ovo toliko lepo sija da ću ja da namažem ipak celu sudoperu. Sudopera je sada predivna, nema nigde kamenca više i jako lepo sija. Tako da sam veoma zadovoljna kako je sve ovo ispalo. Puno vas pozdravljam i želim vam lep dan. Ako vam se dopadaju ovakvi videi, ostavite like i komentar.